Ima jednu 4-5 dana da je smrzla, nije skroz. Sad je ova 2-3 dana smrzla baš prilično. Malo jače nego što bi trebalo. Ali s obzirom kako je vreme, ovo je sada... Ništa nije iznenađeno, da ne bude i deblji led. Na ovaj minus noću jako je ladno. Preko dana malo ugrije, pa onda dođemo, polupamo led i pecamo. Jedan ono, više prolećni nego zimski dan, iako je tek početak februara, tu smo neki kilometar možda uzvodno od Kovinskog mosta na fantastičnom terenu za lov smuđa, a u toplim delu godine i soma, pa i šarana i bucova. Domaćin nam je Aleksandar Veljić Velja iz Smederevske Palanke, čovjek koji peca jedno 380 dana godišnje, zna ovde svako drvo i svakog smuđa po imenu i prezimenu. Idemo da probamo nešto da uhvatimo, bez obzira na to što nam temperatura ide na ruku, ali ne obećava naročito uspešan ribolov, ali ono, posao mora da se radi. Prelep mužik. Upornost. Da. I znanje.
Skaču, Mile, iz vode. A? Iskaču iz vode. Ja sam mislio da zamaču. Evo ga, počne ponovo. Da vidimo kako vataju ribu. Ne pecaju, oni vataju. A, gde je vaš pribor? Sutra. Evo je, ajmo. Šta je teže, posmatrati druge kako love ili... Sigurno je teže. Lepše je pecati. Dolazite često ovde? Ne. Ne gravitiramo na ovu stranu. Ali pošto su komšije došle, onda sam došao da vidim kako pecaju. Ti biceri vam ne smetaju? Ne. Ne. Volim uvek popričat sa ljudima. Ovde je sad jedina destinacija gdje se još hvata, sad ovako rano s proleća. I onda kad se dođe puno mjesta je zauzeto. Slabo, jako slabo. Nema ništa. Od osim belice nema ništa. Ničega. Slabo.
znate ko mene. Nisam zakupio ja sada. Upecalo se, ali... Šta je to, Đuka, sunce? Ajde, Jara, mi nazad. Molim vas, kolega. Kider za belu, keder za smuđa i kukuruz za šarana. I ima šanse da bilo što od toga... Pa nadamo se, bitno da smo u prirodi, sad da li će biti, neće, manje važno. Često dolazite na ovaj teren? Uglavnom sam ovdje, Sakule, Sakerin, Opovo i menjamo. Dunav i to je to. A gde je najbolje? Najbolje? Samo da je na vodi, nije bitno gde je. Poput nadničara, ali znatno ranije, i ribolovci su, ne čekajući sunce poodmaklog proleća, već u prvoj polovini marta krenuli ka njivama. Jer dok su zabrane ribolova na pojedine vrste riba i visok vodostaj reka bukvalno sa njihovih obala proterali i najupornije ribolovce, junaci naše priče su ljubitelji ribolova koji već po tradiciji krajem zime pohrle ka brazdama posebne vrste. Sad mi ića. Pa šta je on upet? Ništa. Evo sad tu jedno. Evo jedno. Mislim da će se vidjeti iz ranje. Opet se snima. Ja gibicem, ali pecam ja. Pecam ja, kad je lepo vreme. Sad mi je hladno i... A inače bilo je ribe. Pecali smo po 3, 4, 5 kila, kako ko. Lepi pastaka, neko kaže babuška. Bilo je pecanje, od februara je počelo, pa se do sad. Za razliku od kanala koji protiče po obodu bašti Vilovčana, stari Tamiš kod Botoša tog istog dana nije bio magnet za ribolovce. Mada je izostao i nezaobilazni pratilac ribolova na ovom području, a to je vetar, što se tiče broja ribolovaca, knjiga se i bukvalno svela na dva slova. Možda i zato što su pecaroši poverovali rečima meteorologa koji su za taj dan najavili kišu. Obišao vas je kolega. Šta kaže, kako ide riba? Slabo, samo su erglani, neki sitni. Drugo ništa ne ide. Mutanje još tam išlo. Slabo, još je ladno. Ali vi ste ipak izašli na vodu? Pa ja izlazim svaki dan, nema veze. Ili je... Zbog mene, zbog vazduha. Volim tam išlo.
ništa. Ništa ovaj. Pričam ništa dok mi nema. Zašto ovaj komad je? I to? Ali je na ovo. Hvata je on. Ha? Pa hvata je. Pa nemoj ja da je hvatam. Pa hvata je nekako. Jezda je progutala baš duboko, ali sam se ja potrudio da onako što manje da je oštetim, da je otkačim. Evo, pustit ću je malo da živi. Hvala je, pruža me lepo zadovoljstvo, ću ovaj pustiti ipak da otkačim. Ti hvatač. Ajde, ništa, vrati, ti je pusti. Ja ovde svaki dan prolazim, da ne kažem, kontrolišem šta se dešava u ovom delu Drine. I uvek neko od ribolovaca sedi i nešto pokušava da upeca. I nisam video ni jedan put da je neko upeca. A danas je došao i za kratko vreme dva komada. Manja pa veća. E sad, nisi ti baš došao zbog pastrnke, došao si zbog druge ribe. Da. Na ovo što si sad pecao na feeder, prećeš uhvatiti platicu s kobalja, jel? Jasne, to si i tražio. To su cilj, da. Jedino malo iznenađenje za mene da ne stojiš i ne pratiš plovak, nego sediš i gledaš vrh štap. Godine, Jovane, godine. Penzionerski dani su ti tu kucali. Tu. Daći mi za vrat. E sad, znači, nisam znao da može i ovako da se upeca riba, odnosno pastrnka. Ali ovaj, na neko moje, kako bih rekao, na zadovoljstvo veliko, da si ti to vratio. I ta riba pripada ovoj... Reci. Onako, ovako, ovakvi primjer. Dobro. U formi si i dalje sam rad. Ti mu se mara djetak friško. To da ti mogu. Imate pomoćnika? Pomoćnik, sestrić. A to, bravo ti ga, bravo.
Gotovo za danas? Gotovo, gotovo. Slabo. Ali imamo da kažemo nešto jako važno za Petaroše, pošto evo ja sam u kolicima inače. Dolazim tu već danima. I sigurno godinama, nedeljno dva puta. I ne mogu, nemam prilaza na nijedno mesto normalno da dođem kolicima da pecam. Pa mi brat pomogne ili drugar neki. Evo danas isto tako sam morao da siđem na rukama. Brat uzme i pridrži mi noge, pa siđem tako na rukama i pecam po nekoliko sati i kad se penjem gore opet moram isto na rukama da se penjem. Ja apelujem da se bar na svakom kanalu da se napravi bar tri mesta za ljude koji su u kolicima, koji ne mogu da priđu do vode, nego moraš na rukama, ne znam kako drugačije. I ja tako danima, jutro sam bio isto ovde na kanalu, volim pecanje, obožavam da pecam i prirodu, ali ne mogu da dođem do vode normalno, nego moram na rukama. Ja ću tako i da radim i godinama, ali volio bi kad bi mogao da siđem negde lepo, ili da se, ne znam, da priđem kolicima do vode, da mogu da zabacim, da ne moram da mučim brata, druga. Nima, to nije teško, da oni meni pomognu. Ali bi bilo lepše da nekako, da ima neki prilaz lepši. Na svakom kanalu, u Kucuri se ovde često peca, u Srbobranu se često peca. U Srbobranu sam bio isto nedavno, ali je tamo prilaz koliko toliko dobar. Ali na drugim kanalima je jako teško. Mislim da bi trebalo par mjesta da se napravi dobriš. Mislim da je to skroz okej, evo. Meni je danas bilo fenomenalno ovde na kanalu, ali malo možda mog vrata to namuči, što mi pomaže. Mislim da ne namuči u stvari, ali opet, voleo bi da imam negde ovako, da siđem lepo sa kolicima. Pozdravljam sve ribolovce i želim im nekim bude bistrovac.